Ajde oče, vreme je. Bog naš vijeko, amin, da budeš mnogo živa, da živiš i da zdravuješ, oče naš, da budeš mnogo lepa. Kako je bilo? Ma ne. Ajde oče, vreme je. Bog naš, blagosloven Bog naš vijeko, amin. Oče naš koji si na nebesima, da budemo svi zdravi, da budemo svi lepo. Kako je bilo? Dobro. Ajde pope, vreme je.